Ćao, dragi dobstranci moji, u ovom videoklipu ćemo pričati o tome. Hoćeš li početi sa UG ili Kleingewerbe u Njemačku? Vidiš, došlo je jedno pitanje ovdje od dobstranca, pita pozdrav, nadam se da ne smijetam, ali imam jedno pitanje, koja je razlika između UG firme i Kleingewerbe-a? Želio bi početi biznes online, prodaje digitalnih dobara, ali nisam siguran koju firmu bi prijavio za taj pravac. On je zaposlen već u Njemačkoj, ima EU papire, to bi bio za početak kao neben job i tako dalje. Vidiš, svakome ko počinje u Njemačkoj i pogotovo koji prodaje možda digitalne produkte, ja, ili ako prodaješ usluge, ili ako nešto recimo prodaješ što možeš reći bilo šta, ako je normalni produkt, ako nije nekako smetka, ako nije nešto što bi se ljudi mogli povrijediti puno s time ili tako dalje, to je pitanje od Haftung. Okay? Ti jednostavno googlaj Haftung, šta je Haftung na našem? Haftung of Croatia, ajmo pogledati. Ja, to je odgovornost. Okay, može biti odgovornost. Ako nemaš preveliku odgovornost za te produkte, znači da se ne može nešto desiti kritično, neko umri od tvojeg produkta ili tvoje usluge, ako je rizik tako mal da se baš nešto desi, ti si odgovoran da za tu osobu, za njegovo zdravlje, onda bi svakom preporučio počni sa Kleingewerbe. Jer vidiš, UG je jedna mala forma od GmbH. Okay? UG je mala forma od GmbH, što znači GmbH? GmbH je DOO na našem, ja, DOO na našem. I za UG imaš skoro iste uvjete kao na GmbH. Samo što ti UG možeš krenuti sa recimo 10 eura, ja, možeš platiti 10 eura da kreneš UG, ali imaš onda ista prava, ali iste stvari moraš predati kod UG kao što i na GmbH moraš predati. To je organizacija puno veća. Ako ti kreneš sa Kleingewerbe, odeš na Gewerbeamt, imaš na video jedan drugi što sam napravio, odeš na Gewerbeamt, odeš, platiš 15 eura, kažeš šta hoćeš raditi u tom tvom slučaju. Digitalne produkte prodavati preko interneta, točka, to je to. Onda dobiješ taj svoj štojanuma, broj, financamt se javi, ti se javiš kod financamta u Njemačkoj za poreze i to je to. Okay? I onda kreneš sa svojim poslom i na kraju godine onda imaš taj svoj porez što moraš platiti, znači tu treba možda još štojerberatera nekog u Njemačkoj ili ako nemaš štojerberatera onda sam to srediti, kažeš koliko si prihoda imao, koliko si imao troškova i na taj profit plaćaš tvoje poreze. Okay? Plaćaš tvoje poreze na to. To je jednostavan put. Ako sad sa UG kreneš, onda je većinom samo razlika ta, znači da ta odgovornost se minimira. Proces UG-a moraš ići notaru. Moraš platiti notara, moraš neke stvari, znači moraš uložiti pare u taj UG, može to biti, ne znam, 1 euro, ali moraš uložiti te pare. Onda notaru plati, onda Bundesanzeiger dođe, onda moraš bilancirati na kraju godine i tako dalje. Znači tu imaš više organizacije, više troškova. I ako ti vidiš taj biznes ne ide kako si ti mislio, onda imaš opet problem. Jer sa UG ne možeš jednostavno reći ja sad prestat s time, to je to. Nego onda moraš izbrisati to iz handelsregistra, izbrisati kod Bundesanzeiger i tako dalje. To onda ima ona Löschungsfrist se zove, to traje jedna godina da ti oni to izbrišu. U toj godini moraš sve plaćati i dalje kako si plaćao dozad. Znači, teško onda izaći. Ne možeš od danas na sutra reći neću ja to više raditi, hoću sad nešto drugo, nego teže je ti izaći. Znači, UG, ja bi samo UG krenuo ako baš nešto prodaješ, gdje ti je odgovornost. Šta ja mislim sad s tim? Znači, ako kosmetiku ti neku prodaješ i znaš, ovo bi se moglo nešto desiti sada, možda sa kožom i tako dalje. I ti prodaješ 3-4 kosmetika, artikla,
I sada se stvarno nekom nešto desi. Ok? Onda ti odgovaraš jednostavno, dobro, to u tom slučaju može imaš osiguranje neka i tako dalje, ali inače odgovaraš kod UG sa kapitalom što je u UG unešeno, znači ona 1 euro koji si ti uložio na početak, ali ne moraš odgovarati sa svojim privatnim kapitalom. To je ta velika prednost od UG. Ako se nešto desi ili ako firma imaš sad šta ja znam koliko računa i tako dalje, to ne možeš platiti, onda odgovaraš ne sa svojim privatnim kapitalom, nego sa kapitalom te firme. Iako se tu moraju detalje sada gledati. Ja, ne možeš to sada reći 100%, ok, nisi ti nikako odgovora sa svojim privatnim kapitalom, jer ako baš nešto radiš što si morao prije vidjeti da će to, da neće od toga ništa biti, onda će i reći onaj Gerichtsvollzieher ili neko, ili onaj što Pfändung radi u Njemačkoj, da moraš odgovarati sa svojim privatnim kapitalom zato što si ti tu nešto skroz bez veze planirao i znao si to da će to, da neće od toga ništa biti. Znači, to je malo, mora se onda u detalje gledati, ja. Ali inače, općenito rečeno, je ti imaš sa UG tu sigurnost, veću sigurnost da nećeš sa svojim privatnim kapitalom odgovarati nego sa onim uloženim kapitalom u tu firmu. Ja, okay. Eto, to je to. Znači, za tvoj biznis. Za tvoj biznis, jednostavno rečeno, kreni sa client verbe, puno bolje, više mogućnosti, više si fleksibilan i možeš testirati to onda jednostavno. I onda kasnije, ako vidiš da to ide sve nabolje, imaš prihoda i tako dalje, onda bi mogao jednu UG krenuti i onda nekad GmbH, ali sa UG krenuti, to je u tom slučaju drugi korak, a prvo bi sa Kleingewerbe počeo. Znači, ti možeš kasnije firmu svoju promijeniti. Ja, nije to problem. Ti stalo možeš update neki napraviti i reći, ok, od ove godine je ta firma UG, od sljedeće godine je onda GmbH. Znači, to onda možeš kad napreduješ raditi, ali za početak kreni sa Kleingewerbe. Ok, sve najbolje na tvom putu i čujemo se, vidimo se. Ćao.